Evo za početak hoću da vas pitam koliko ima od večeras ljudi iz Sombora? Šta, nema niko? Nemojte da se plašite, nisam pio mleko pre početka nastupa, objasnit ću vam. Prošlog aprila smo imali jedan sličan ovakav nastup u Somboru i gazda tog kluba je bio samo onako uništen, onako grebao se, nervozan, kao da ne spremamo veče komedije, nego kao da radimo veče umetničkih dostignuća filmova Suzane Marčić. I ja mu kažem, gospodine, opustite se, bit će sve u redu. On kaže, neće. Znaš ti ko dolazi da vas gleda večeras? Ko, ženu crnu? Ne, Somborci. Ko dolazi? Somborci. Kažem, majku mu, Somborci u sred Sombora. A kako to, evo? Ja sam bio ubeđen da će u Somboru da budu Valjevci, a da ću Somborce da vidim kad dođem u Smederevsku Palanku. On meni kaže, slušaj ti, nemoj da se praviš mnogo pametan, znaš ti koji je danas dan? Tog dana je bio Veliki petak. Znao sam zato što me mama zvala, dok sam jeo i pitala šta radiš i jedem, jesi prešao na post? Pa naravno sam prešao na post. Hvala Bogu kad si na Veliki petak prešao na post. Rekao, pa naravno kad je pripet sranje. I sad ja sam znao koji je dan, međutim nisam to njemu da kažem ništa, htio sam malo da ga mučim. I rekao, pa ne znam koji je danas dan. Kaže, razmisli, danas se desilo nešto zbog čega je Bog bio najtužniji na svetu. Ivan Postačić upisao FDU. Ne, nešto, ajde ovako pomoći, ima dve reči. Dve reči, prva reč je veliki. Ja se zamislim. Desilo se nešto zbog čega je Bog bio najtužniji na svetu. I dve reči, prva reč veliki. Veliki brat. Kaže, ne budalo, danas je Veliki petak. I moraš da paziš šta pričaš večeras. Nemoj neke masne viceve. Kažem, dobro, hoćete postne. Šta imaju posti? Kažem, naravno, kako vreme imaš masne viceve, postne viceve, low fat, Herbalife, sugar free viceve i imaš viceve za između praznika. Ti viceve za između praznika. Pošto je sad Veliki petak, Uskrs je uskoro, ispričaj nešto tako. I sad pomalo dolazi večer, ja dolazim i kažem, dobro večer gospodin Sombora, specijalno od vašeg vlasnika kluba, vic koji on naručio zato što je večeras Veliki petak. Ja dolazim i kažem, sreću se dva drugara na ulici, jedan kaže drugom, dakle ideš iz suda. Što? Pa razvodiš se od žene. Razvodiš se od žene. Zašto? Pa tvoja žena ima kosu kao anđeo, a noge su joj praznici za oči. Pa vidiš, u tome jeste problem. Komšija mi dolazi u kuću samo između praznika. Šta da vam kažem? Ne možete da se bavite komedijom, da se malo ne izblamirate ili da nekoga ne uredite. Moj najveći blam u životu je bio ljubavne prirode i desio se kad me je višemesečna devojka pozvala na slavu. Pazi, kod nas Srba slava ti je test za zeta. Ja imam taj zetasti oblik, ali nije to dovoljno. Pozvali me na slavu, ja sam spremno došao zadnji, 100 čoveče sedi, njen otac kao iz Marlon Brando u Kumu, kao sedi dole. I sedi. Ja se plašio, sad će da krene neka priča, politika, ekonomija, religija. Ljudi su krenuli da pričaju viceve. Ja ne mogu da verujem, pazi, babe, tetke, 5 reda, podvelike ispod brada, ne možda veruješ, cepaju vici, ne da su masni, nego prase na stolu je bilo manje masno tih viceva. I ja sam opustio, došao red na mene, ja kažem, šta da ispričam, aj ovo recimo. Našao penzioner prostitutku i dobio je starački dom. I sad ona se skinula lega dole, a on skinuo periku, skinuo naočare, izvadio jedno veštačko oko, skinuo veštačko uvo, razmontirao veštačku ruku, skinuo nogu i dok se on razmontiravao, ona se spremila pošla kući. On joj kaže, čekaj, ništa nismo uradili. Ona, dobro, dobaci ga on. Hvala vama na tom osmehu, oni se uopšte nisu smijali. Ja sam razmišljam, možda sam pogrešio u akcentu, u ritmu. Posle nekih 15 minuta neko zvoni, traži njenog oca, lik pusti ide ka vratima, ali ide ovako. Šta je? Tata izgubio nogu u ratu i sad ima veštačku kao onaj čovek u tvom vicu. Više nikad nisam video. Bio je dan zaljubljen, skoro znate, koji je u Hrvatskoj poznat kao Sveti Valentin, u Republici Srpskoj kao Sveti Trifun, a kod nas Srba kao večasti Ivan Bostičić. Znate gospodine, ovaj što tera kosu nazad oči na razdjeli. Odlično. Nije lako, verujte, ja sam imao veliki problem sa devojka, ima još uvek, ali nisam ja kriv. Krivo su ova neromantična vremena u kojima živimo. Pazi, moj komšija stariji od mene 15 godina je ovako movo devojku. Odvede on nju na livadu, pa sunce, gore, zvezde, plavo nebo, šetre i on sam u jednom trenutku okrene se i kaže, Sanja,
tvoj otac je lopov. Kako to misliš? Ukrao je sa neba 2 zvezde i stavio ih u tvoje oči. I puć! Pre 2 godine ja probam isto. Šetam, isto, mesečina, zvezde, bla, bla, bla. Milice, tvoj otac je lopov. Nije lopov, to su mu namestili aferu. On je bio pošten ministar i sve na Kipru je odmah pošteno i našao. Nakon nje sam našao neku žensku koja je bila iz nevladne organizacije. Naravno, ja to nisam znao kad sam prišao, izgledala je potpuno normalno. Ja prišao i kažem, ćao, što radiš? Evo, razmišljamo o gladnoj djeci u Etiopiji. Pa, dobro, možemo da popijemo nešto? Možemo popijemo? Pa može, daj 2 piva, ali samo da nisu srpska. Mi smo se naravno posvađali i ja sam još za rođendan napisao jednu pesmicu. Mislio sam da će da me oprosti, međutim nije. Mislim, pazi, kakvu pesmicu možda napišeš devojci koja radi u Evroatlantskoj organizaciji, osim ove. Šta osjećam prema tebi, rekao bih ti kratko, ali se tvoje srce krije kao mladić Ratko. Šta da vam kažem, nisam baš imao sreće, ali problem sa još jednom devojkom je nastao zbog toga što kad smo plesali, bilo je sve nekako treba. Kao sad večeras, matursko veče, 18 godina, 19, pleše se, stiskavac, vodi leđa, stomak, mu se ima veći procenat. I tamo kad je trebalo se poljubiti prvi put u životu, išla je pesma I would you anything for love, super varijanta. Ono što ja nisam vidio pozadi, da je neko napao DJ, neki narkoman, i umjesto te pesme, baš u trenutku kad se naše usne spojiše, pustio pesmu MC Stojana Ćuti i puši. I kako ja s njom sad da se ženim, kad za 50 godina ima da pravimo godišnjicu braka, i onda dođu šurnjaje, tetike, komšije, a mi samo sedimo i idu tamburaši Ćuti i puši, da nas sjeti na našu mladost. Imao sam jednu super devojku koja sam izgubio zbog mog dede koji je nosilac partizanske spomenice. Deda je govorio za nju, ona ima nacionalističku pozadinu i ne može da ženiš. Kažem, čovječe, nema, proverio sam, nema nacionalističku pozadinu. Svi su joj bili u partizanima, čak su joj i krave bili u partizanima. Kaže, ima nacionalističku pozadinu. Kako to? Pa zadnjica je kao četnički kazan. I na kraju, šta da vam kažem, odvija se to sve nešto svojim putem, ali ništa od toga nije ni prinijeti ovom poslednjem glavu koji mi se desio. Znate šta, u mojoj kući glavni tester svih devojaka je moja baba. Dovedem devojku, baba s njom provede 3 minuta, što je duplo duže nego ja. Ako ona kaže može, super. I sad nikad nije grešan. Ako kaže ona za neku da je loša, ispostavi se kasnije da je stvarno loša. I ja se tako jednom zaljubim u neku Mirelu, koja, kako da kažem, nije baš bila moralna. Mislim, šester u odnosu na njene noge je bio ništa. Ja sad dođe test kod babe, ja pitam dedu šta baba radi, napijem dedu, on mi kaže, ma kaže, baba samo je dovedije koji je poljubio ruku, prošla je. Ja to kažem moj, kažem, slušaj, idi kod babe i samo je poljubi ruku, sve reša. Dovedem je, odvedem kod babe, bude 3 minuta, izađe, odvedem je kući, vraćam se i baba kaže, šta si doveo ovo dronju? Zašto je bre dronja? Dronja je! Jer te poljubila ruku? Jeste! Pa kako znaš da je dronja? Pa ljubila je samo srednji prst.